Karlo Caput samo je nekoliko dana prije održavanja borilačke priredbe KSV 54 uskočio kao zamjena, te se proteklog vikenda u Varšavi suprotstavio opasnom Poljaku Maćeju Kažečku. Dao sam sve od sebe, protivnik je bio i spreman i teži od mene i to je to, nema što. On će se sad boriti za pojas, ja mu želim sve najbolje da osvoji pojas do 70 kila. Ja se nadam da će me KSV zvat u kategoriji do 66 kila. Ja sam spreman i ja sigurno ću se pokazati da ću ostvariti tamo veliki rezultat u 66 kategoriji. Nažalost, uspjeh nije ostvario ni Gordan Lovrić, koji je u četvrtfinalu turnira Armageddon poražen od Mađara Roberta Kardoša gušenjem u prvoj rundi. A nažalost, dobro je sve bilo, skidanje, sve je bilo kako treba. Napravio sam tu malu grešku koju napravio i na treningu i to me koštalo. Ništa, sad treniramo, ispravljamo tu grešku i idemo dalje. Prvijem da sam opet na ofensivu, razgovarao sam sa organizatorom, oni su koliko toliko zadovoljni, rekli su da će me zvati sigurno opet, tako da čekam idući event pa ćemo vidjeti. Ja sam spreman odmah za subotu, nisam imao nikakvu povredu ni ništa, kratko je trajalo, to je to. Caput je u Varšavi ugodno iznenadio organizatora, te se nada kako će uskoro dobiti njihov novi poziv, dok će se Lovrić spremati za novu borbu za organizaciju FNC.